ovdje Frog sistem i deska ki pravi me Battle Flip Challenge. I evo ga drugi od sami što snima. Da, drugar. Evo, prvo šuti, ja šuti. Ne, ja si ja to šuti. Ne. Sliva, ja šuti. Ne. Ne. Sliva, ja svrti. Ne, sam malo. Lele. Ne tako, ne. Ne možeš. Ja. I za malku ovdje deka ne ramo. O, da zastavimo što je to. Jeden za neko. Poslije koji izgubi ga pija celoši. Ej, bi šuju. Ništa. Ja. A, ba, no ti ne ramno. Nisa malci. Ajde. Ništa. E, za malci. Siga, Nogu zvrlo. Evo ovdje. Nego se stavljati. Nego se stavljati. Dva pati šupo. Evo što je niš. Ibe! Ima? Nije, za malo. Gledajte se. Gledaj me. Pap, pap, pap! Nerešena. Koju daj tipa? U, pijaci. Tipa. Marko, pijaci, osiše. Pokažem. Mam ko smo ovak. Ede, pija. Pij. Ne mora niks. Ne mora? Ne mora. Pija, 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 ušte pija, ušte pija. Ušte tu već pija. Pija, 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 pija. Ajde. Ne možeš? Možu. Dobro. Ej. Do. Marko, potrošite najmanje telešnju uđa. To bi se to za video. Se najavim kada bi se dopadne. I ako bi se dopadne, ne zaboravajte. Ostavite like, share i subscribe. Aj, čao.